Radnici udruženi u sindikat zaposlenih u komunalno-stambenoj delatnosti Novog Sada doneli su odluku da stupe u jednosatni štrajk upozorenja zbog odluka o minimumu procesa rada kojima radnici u javnim preduzećima nemaju prava na štrajk, a plate i putne troškove nisu dobili već nekoliko meseci. Mi imamo danas jako veliki problema u ulici, u zelenilu, u putu, u spensu i u čistoći. A da ne spominjem stan u kojem je problem da je plan i program napravljen na 250 ljudi, a oni i dan danas imaju 360 zaposlenih. Sad vi uzmite kako tako jedno preduzeće može da radi. A i dalje je poverenje građana u ta svoja preduzeća. S obzirom da građani nemaju tu sliku i predstavu da ti ljudi u tim preduzećima koji rade za njih ne primaju zarade od 2 do 2,5 meseca, ne primaju putne troškove po 4 meseca, već postavlja se objektivno pitanje kako oni rade i zašto rade. Nakon jednosatnog štrajka upozorenja, nezadovoljni radnici okupit će se u centru grada ispred gradske kuće gde će održati protest. Svi zahtevi su malo oštri, a oni se odnose na tu priču da se isplate kompletne zarade, sve zaostale, da se isplate svi putni troškovi koji su zaostali i da se krene u reorganizaciju javnih komunalnih preduzeća, jer ovakvi kakvi su trenutno ne mogu opstati, to je i vlast svesna i sama izjavila, i zadnji zahtev da se poštuju kolektivni ugovori. To je ono što je naše i mi mislimo da je to sve sindikalno. Iz gradskog zelenila za našu televiziju kažu da razumeju ovaj štrajk upozorenja jer u ovom preduzeću plate kasne više od 2 meseca. Oni dodaju da se trenutno radi na prikupljanju novca za isplatu putnih troškova koji kasne 3 meseca. Još poručuju da će u gradskom zelenilu doći do otpuštanja radnika. Naravno da će vrlo brzo morati da dođe i do smanjenja broja zaposlenih. Sva javna preduzeća imaju problem sa tim, konkretno gradsko zelenilo ima sada manjak radnika na terenu, a opet višak radnika u administraciji. U toku je izrada programa finansijske konsolidacije preduzeća i taj program biće gotov za nekih 15 do 20 dana kada ćemo ga i prezentovati javnosti. Bez radikalnih rezova mi ne možemo da izađemo iz ove situacije i toga moraju da budu svesni svi. A kakvo je mišljenje naših sugrađana o štrajku radnika javnih preduzeća? Svi radnici imaju pravo na štrajk, prema tome i radnici javnih komunalnih preduzeća i službenici državne uprave i radnici u preduzećima i u proizvodnji, jer samo na taj način mogu da zaštite svoje prava. Pa ako drugi imaju, ako imaju razloga zbog čega štrajku, opravdano mislim, onda verovatno imaju pravo i nešto. Trebalo bi da se ispoštuje neka njihova prava, mislim, ako nisu zadovoljni, s obzirom na kakva je situacija u državi, očekujem da mnogi štrajkuju. Potrebe kao i sve ostale firme, sem zdravstvenih ustanova. Zašto ne? Prema odluci štrajkačkog odbora, zaposleni će nakon štrajka upozorenja, kada će prekinuti rad i ostati na svojim radnim mestima, u 15.30 otići ispred gradske kuće, gde će svoje zahteve predati gradonačelniku Milošu Vučeviću.